Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu našu emisiju Medias Res. Večeras specijalni gost, nije mu prvi put, tek je drugi put na našem ekranu, što se tiče autorskih emisija. Doktor Slobodan Puškar, dobroveče i dobrodošli na JOK televiziju. Dobroveče, hvala na poziv. Gospodine Puškar, ne znam da li vam prijao poziv ili ne, ali dogovorili smo se, ako se sećate, pre 6 meseci kad ste počeli sa radom u gradskoj bolnici Subotica, dođete kroz 6 meseci ili 180 dana doći i dati odgovore na neka naša pitanja, to je u vezi obećanja koje ste dali kad ste preuzeli bolnicu. Kad ste preuzeli bolnicu, tu ste bili par dana, pa ste tek onda došli da date izjavu kad ste skenirali, to tako kažu, skenirali situaciju i obećali sledeće. Subotica kao region mora da ima, to je odobrila i pokrajinska vlada, mora da ima angiosalu. Angiosala je jako bitna, objasnit ćemo posle našim dragim gledalcima i zbog čega. Gde smo stigli? 180 dana je prošlo, šta je dalje na vidiku, jer planiraju se 3 opštine, Zrenjanin, Subotica i Sombor. Nadam se da ćemo kao uvek biti prvi. Da, kao prvo hvala na pozivu za drugo gostovanje i u retrospektivu onoga što smo uradili za 6 meseci, 180 dana. Moram da kažem da je to bio jedan ovako period pun rada, aktivnosti i upoznavanja sa bolnicom kolektivom i mislim da sam zajedno sa mojim lekarima, sa kompletnim osobljem bolnice postigao značajne rezultate. Treba naglasiti da se sve to dešavalo u nekim uslovima političke stabilnosti uz liderstvo premijera, sada predsjednika Vučića, i gde je vlada Srbije u tom nekom periodu odvojila značajna sredstva za zdravstvene ustanove, sredstva koje ranije nisu opredeljivana, što mi vidimo po stanju naših ustanova, opreme, infrastrukture. I isto se to dešava i u pokrajini, vezano za pokrajinsku vladu, pokrajinskog sekretara za zdravlje. Tako da dobili smo značajna sredstva već u ovih prvih 6 meseci kako sam ja direktor u bolnici, koja će značajno doprineti daljem poboljšanju rada ustanove. Jedna od tih stvari i jedna od tih velikih investicija i velikih događaja u bolnici, to je uvođenje angiosale. Znači, pokrajinska vlada je formirana pre godinu dana, sad su slavili godinu dana. Unutar godinu dana ispunjeno je obećanje. Znači, angiosala stiže, ekskluzivna informacija za vas, 20. juna će biti fizički za 7 dana, sledeći petak će biti angiosala instalirana u bolnicu. Angiosala je najnovije generacije, sa mogućnošću snimanja i srca i krvnih sudova, periferije, znači ruke, noge, eventualno intervencije neuroradiološke, znači pokrivaće širok spektar diagnostičkih i terapijskih procedura. Planirano je u julu mesecu da se završi instalacija opreme i u avgustu praktično početak rada. Doktore, moram da spekinem. Oprema sve je to redu, ne košta puno i tako dalje, ali u nekim stvarima su ljudi najvredniji. Neko mora da radi s tom opremom. Koliko se sećam, kadrovi Subotice su bili na edukaciji u Kamenici, da li je ta edukacija završena i da li možemo reći da čim krene angiosala da imamo kvalitetne ljude koji će opsluživati to? Da, možemo da kažemo da imamo kvalitetne ljude, ali ono što je velik problem u medicini i u ostalim granama i privrede, znači su ljudi. Znači, nas sad čeka jedan duži period edukacije većeg broja lekara, tehničara, pomoćnog osoblja koji će biti kompetentni da formiraju timove za rad u angiosali, jer ono što sam rekao, šta je nama cilj? Ja kao interventni kardiolog koji je radio i radit će ponovo u angiosali, mogu da kažem. Znači, to moraju biti uhodani, utrenirani timovi lekara, tehničara. Cilj nam je da zbrinjavamo pacijente sa akutnim infarktom miokarda 24 sata, 7 dana u nedelji. To je nešto čemu ćemo težiti. Da li ćemo to postići odmah? U ovoj godini trudit ćemo se, ali sigurno je to nešto čemu moramo težiti i što moramo ostvariti u što kraćem periodu. Jer cilj je pacijent, cilj je da se infarkt leči u prvih 6 sati i da pacijent posle infarkta miokarda izađe praktično zbrinut po svim evropskim standardima. Moramo da kažemo da ovo što će se raditi u angiosali u Subotici, na isti način se radi u bilo kojoj zemlji u Evropi. I u Kamenici. I u Kamenici, po svim svetskim i evropskim standardima.
u procentima, stalno neki procenti statistike, mada kad je zdravlje čoveka nije dobro raditi u procentima, ali mora se. Šta dobijemo? Da li dobijemo procent smanjenja smrtnosti? Je li onaj tranzit nekad od Subotice do Novog Sada koji traje sat, sat i po, nekad i dva, može direktno da utiče na krajnji ishod zdravlja pacijenta? Da, sigurno ćemo dobiti značajno smanjenje smrtnosti i ne samo smrtnosti, nego i invalidnosti, znači stepena oštećenja radne sposobnosti, životne sposobnosti za pacijente koji su preboleli infarkt. Tu statistiku ćemo sigurno moći da izbacimo već posle 6 meseci, nakon godinu dana i vidjet će se kolika je benefit, kolika je korist od ove sale i tih procedura koje ćemo izvoditi. I odgovorno tvrdite da za to postoje kadrovi koji će sutra moći ući u tu salu? Odgovorno tvrdim da će sala proraditi 1. avgusta do 15. avgusta, čim se završi tehnička priprema, kontrola zračenja i tako dalje. Znači, odgovorno tvrdim da ćemo početi sa radom čim dobijemo dozvolu za rad i sigurno da u prvom periodu nećemo moći da uradimo koliko bi želeli, ali će se taj broj povećavati i mora se povećavati. Jer edukacija, jedan lekar je na specijalizaciji, znači on se vraća za 2 godine, tako da ta kontinuirano osvežavanje i dovođenje novih ljudi koji će ulaziti u salu je imperativ i o tome sad treba voditi računa, ne za sledeću godinu, nego i za 4, 5, 6, 10 godina unapred. Mi smo sad da se informišemo možda pre nepunih godina dana, 7, 8 meseci, snimali naše kadrove i Subotice koji su bili na edukaciji u Kamenici. To su medicinske sestre sa koronalne jedinice i najverovatnije ono što je tadašnje rukovodstvo smatralo koji kadar treba, ali smo bili na licu mesta i snimili njihovu edukaciju koji će sutra biti na usluzi bolesnicima i građanima Subotice. Znači, oni su to završili, naučili i bit će sve u redu. Da, edukacija je završena. Završena je bila i ranije, jer nismo znali tačan datum dolaska sale, tako da je edukacija praktično bila gotova pre 2-3 meseca, ali su oni osvežavali svoje znanje, znači nastavili su odlaske jednom, dva puta nedeljno po planu, znači, instituta za kardiovaskularnu... Znači, čega se bojim, doktore? Da je naša oprema, kažete, najsavremenija. Da nismo možda edukovani na nekoj staroj opremi, pa da neće znati novo da radi? Ne, toga se nemojte plašiti. U Kamenici je isto novi aparat. Sve je to nova generacija aparata unutar 5 ili 7 godina. Došao sam do neke informacije, da li su to neke veze, šeme ili šta je. Pokrajina je dala odluku i obezbedila sredstva za 3 angiosale u Vojvodine. To su Zrenjanin, Subotica i Sombor. Kakva je situacija u te dve opštine? Ja se izvinjam, pošto se ovaj program gleda i u Somboru, pa bi Somborci volili da čuju. Pa evo ovako, ja sam rekao, ja sam kardiolog i kad sam došao u bolnicu, to sam i priznao, prvo sam napravio vizitu i obilazak kardiologije i rekao sam vam i pre 6 meseci, angiosala je prioritet koji sam sebi zadao. Kao lekar koji je radio u angiosali i radit će, znam šta treba da se uradi da bi sala proradila, šta treba da se uradi u pripremi za formiranje angiosale, za adaptaciju prostora, znači adaptirali su prostor od nekih 150-180 kvadrata, znači po svim svjetskim standardima, sa svim neophodnim prostorijama koje su neophodne za... Što smo mi slikali, a to će gledati da vide. Tako da maksimalno smo pritiskali izvođače da to bude urađeno u roku i što su oni nekad doživljavali kao možda previše, međutim, mi smo zadali sebi cilj da 1. aprila bude gotov prostor. Prostor je bio gotov 1. aprila. Znači, i tada smo bili spremni za unošenje opreme. Svakako ćemo i ja i moji lekari koji će raditi u sali, smo spremni da pomognemo i Zrenjaninu i Somboru, ako im treba neka konsultacija. A što oni kasne? Pa ne znam zašto kasne, znači verovatno je pitanje u prostor, finansijska sredstva, možda malo odlučnosti u nekim odlukama. Ali bit će Sombor uskoro. Ali bit će sigurno, znači to mora da bude, sale su kupljene i to je zadatak pokrajinskog i ministarstva zdravstva i sekretarijata. Da remiziramo, rekli ste, do kraja meseca bit će angiosala, oprema, smeštenje i tako dalje.
negde oko 15. avgusta, bude to rok 1. septembra, očekujemo da će početi prve operacije ili prvi zahvat u angiosali. Odlaganje ne prihvatamo, tako da ako zadamo 1. avgust, računamo da će to biti tako. Imamo obećanje Siemensa, to je ozbiljna firma, ozbiljna kompanija gde se tačno zna, dobili smo pre nekoliko dana, smo dobili tajming kretanja aparata iz fabrike do nas, tako da sve to već precizno definisano i ne očekujemo odlaganja. Odlično. Da pređemo drugo. Najveći problem u bolnici gradskoj je bio i nešto drugo. Oftalmologija. Bile su dugačke liste čekanja na pregleda, da ne govorimo o intervencijama katarakte, dioptrije, renopatije, dijabetis i tako dalje. Kako danas možemo posle 6 meseca gledati situaciju? Da li ima išta od onoga što ste obećali, a obećali ste da ćete smanjiti i čekanje i sve što? Moram da pohvalim lekare na odeljenju oftalmologije. Znači, ozbiljno su shvatili moju molbu, poziv, zahtev. Imali smo kontinuirano sastanke vezano za povećanje obima, znači i pregleda u ambulantama zbog duge liste čekanja i operacije katarakte. Znači, kada sam došao u decembru, na operaciju katarakte je čekalo 900 pacijenata. Umeđu vremenu smo uz pomoć pokrajinske vlade dobili opremu koja nam je nedostajala za dijagnostiku od strane oftalmologa. I u prvih 6 meseci, u stvari od januar-april, smo povećali broj katarakti za nekih 25%. Broj operacije, ne, ukupno godišnje. Tako da ono što je bilo obećanje da ćemo sa 600 stići do 700-800, to je realno do kraja godine. Umeđu vremenu smo imali, jedan lekar je napustio odeljenje za očne bolesti, ali i uz te poteškoće, znači, taj trend će se zadržati do kraja godine i računamo da ćemo stići do 800 pacijenata, 750-800, što će biti izuzetan rezultat i skok za prvu godinu. I u isto vreme broj pregledanih pacijenata u ambulanti, u poliklinici je povećan za negde oko 20%, što je značajno. Sa istim kapacitetima. Znači, lekari su, ja moram stvarno da ih pohvalim, ozbiljno shvatili tu moju molbu, zahtev i liste čekanja su smanjene. Mi znamo da svako ko čeka, njemu je dugačko i mesec dana, ali trudimo se maksimalno. Godin dana ili mesec nije isto. Da, trudimo se maksimalno i moram da pohvalim i lekare i tu sam obećanje ispunio. Kažete mi, otišao je jedan kolega, mladi i tako dalje. Imamo li rezerve? Da li imamo ljude na specijalizaciji? Imamo lekare na specijalizaciji. Imamo lekare na specijalizaciji. Primili smo, sada smo dobili odobrenje od Ministarstva Republičkog za zdravlje i filijale, odnosno RFZO, Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Zdravstveno osiguranje, dobili smo odobrenje za prijem lekara. Pokrećemo sada postupak prijema i te lekare odmah šaljemo na specijalizaciju, tako da se kadar obnavlja i da nestanemo za 4 ili 5 godine, nego da ovaj trend povećanja broja operacija katarakti bude konstantan. Moja komšinica ima taj problem, a imam i ja. Sad budemo praktični. Sutra se pojavi u bolnici i treba da se operiše katarakta. Šta je, što kaže moja budućnost, kad ću progledati kod čovjek, koliko će otprilike čekati? Tek sam na samom startu, prijavio sam se, dijagnoza je tada katarakta i koliko bi ja sam... Realno 6 do 8 meseci. 6 do 8 meseci. Po ovom trendu operacija... A pre je bilo? Pa preko godinu dana. Preko godinu dana. Ali nadam se da ćete učiniti nešto da i taj period skratimo. Da li je moguće? Rekao sam i prošli put, imamo jako dobru saradnju sa Klinikom za očne bolesti u Novom Sadu. Profesor Čanadanović je bio tu nekoliko navrata. Doktorica Latinović. Oni su pratili rad naših oftalmohirurga, znači oftalmologa, korigovali, ako je bilo potrebno, neke segmente rada. U svakom slučaju, radi se po svim principima moderne medicine, moderne oftalmologije i oni tu praktično nisu imali primedbi značajnih i potpuno su bili zadovoljni njihovim radom
i u ambulanti i u hiruškoj sali u toku operacije. Tako da, uz pomoć klinike za očne bolesti, nisu do sada dolazili da operišu. Znači, pošto nije bilo potrebe, stvarno smo povećali broj... Skenirali stvari. Skenirali su stvari, povećali smo broj intervencija, ali u slučaju da dođe do nekog ispada lekara, oni su voljni da dođu i da nam pomognu da se ova brojka održava. Pre nego što krenem, doktore, nam sledeće pitanje koje je vezano za vaše obećanje. Može jedno ovako neformalno pitanje. Skenirali ste celu bolnicu, obišli ste, poznajete sva odelenja, upoznate sve načelnike, nadam se i sve kolege, doktore po bolnici i pomoćno osoblje. Kakva je vaša slika? Imali su Subotica kadrove s kojima može biti ponosna ili još treba raditi dalje? Da li je uopšte ta beli mantili koji stoje na usluzi građanima Subotice regiona zadovoljavaju vašu ocenu? Da, da, da. U bolnici se radi po svim principima moderne medicine, smernicama za lečenje svih bolesti. Evo, pričali smo sad za kliniku, za odeljenje za očne bolesti. Znači, možda je trebalo samo malo motivisati lekare, malo ih razbuditi, razdrmati. Postoji volja, postoji želja da se radi. Radi se po svim principima moderne medicine i tako će se i nastaviti. Tako da građani ne treba da brinu. Znači, imam podršku lekara i na dobrom smo putu da dalje popravljamo kvalitet rada. Da kusnem levom rukom, tri puta drugo, kaže, tak je narodni običaj. Sljedeće pitanje je, obećali ste ovde i radili ste na tome od prvoga dana. Kako ste ono rekli, želim da Subotica bude centar za pacemakere. Jeste nešto spominjali u tom smislu? Da, da, spomenuo, obećao. Imali smo... Jesmo nešto uradili na tome? Uradili smo, naravno. Imali smo pomoć, konsultaciju, pomoć u ugradnji od strane profesora Milošinovića, direktora Pacemaker Centra Srbije, profesora Kovačevića iz Instituta za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici. Znači, broj pacemakera je povećan, ali ne radi se samo o povećanju apsolutnog broja. Znači, ugradili smo više oblika složenih pacemakera, komplikovanih pacemakera, defibrilatora, za koje treba određena stepenica znanja više i tu su nam pomogli naši mentori iz Beograda i iz Novog Sada. Na taj način se nije radilo ranije i, da kažemo, podigli smo i kvantitet, ali i kvalitet i vrstu uređaja koje ugrađujemo. Treba se takav centar. Apsolutno. Apsolutno, bez dileme. Znači, za ovu godinu smo planirali duplo povećanje broja pacemakera, defibrilatora. To je vrsta pacemakera koji se ugrađuje pacijentima sa po život opasnim poremećima ritma, koji lekovima ne mogu da se reše i leče i ti pacijenti umiru po tipu iznenadne srčane smrti. Znači, padne i umre, kako se kaže. Znači, tim pacijentima jedini lek ugradnja ove vrste elektroterapije i dobili smo odobrenje od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, odobrenje za povećanje sredstava i povećat ćemo broj tih specijalnih. U isto vreme rade se i rutinski, da kažem, obični pacemaker, ako možemo tako da ih nazovemo. Ako se sećam, prošli put ove priče je bila, sve se nešto vrti oko srca, srce je mnogo bitno i kad se čovjek zaljubi, a nekad oboli. Imali ste neke primedbe, mislim da se radi o osnovnim sredstvima za dijagnostiku. Da je tu bilo nekih problema, da tu niste imali dovoljno. Kakva je sad situacija? To je ono kad merite čoveku, kako se zove taj aparat, ja... Da. Mislim iz te branše, ali kažu da je i dosta bitan za dijagnostiku. Dobro ste zapamtili sve. Znači, radi se o holterima EKG-a. Po dolasku u bolnicu, znači, utvrđeno je da postoje određeni broj aparata koji su tehnički potpuno zadovoljavaju potrebe bolnice i kardiološke dijagnostike koji nisu korišćeni. I tada sam rekao, nemojte me pitati iz kog razloga, ti aparati se koriste redovno od kraja decembra i moram da se pohvalim da smo...
Evo, to se čekalo puno? Čekalo se puno, sad ću vam reći. Znači, čekalo se 6 do 7 meseci. Period januar-april 2016. urađeno je 155 Holter EKG diagnostičkih procedura. Znači, 155 pacijenata je nosilo Holter. Period, znači 155, januar-april 2017. 573 pacijenta. Znači, mogu da vam kažem da sada u Subotici, na teritoriji koju mi pokrivamo, nema čekanja za Holter EKG. Znači, a bilo je po 5-6 meseci. A bilo je 6 do 8 meseci. Znači, sada je čekanje za Holter EKG nula. U momentu postavljanja diagnoze, odnosno potrebe za kačenje Holtera, za Holter diagnostikom poremećaja ritma i sprovođenja rada srca, znači, prođe nekih nedelju dana koliko treba da se dobije uput i da se taj postupak zakazivanja pacijenata odradi. Tako da čekanja nema. Ono što nam je problem je mali broj lekara i sad treba i očitati, to je, znači, dnevno se radi sada 10-11 Holtera EKG-a i 2 Holtera pritiska, znači to je značajan posao. Lekari su napregnuti, znači, maksimalno što se tiče rada i dežurstva i rad u koronarnoj jedinici i tako dalje. Tako da to je sad jedan drugi problem, ali taj deo problema rešavamo. Imamo pomoć iz Instituta za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici. Jedna doktorica dolazi, pomaže nam u tom očitavanju. Znači, kako ne bi bilo sad, okačili smo Holtera, a čeka se nalaz. Ne može da se čeka nalaz, tako da što se Holtera tiče... Koliko je to bitno krajnjoj diagnozi ili krajnjem spašavanju života? Pa ono što sam rekao, znači, povećanje broja Holtera povećat će broj diagnostikovanih pacijenata sa opasnim poremećima ritma. Ovo povećanje broja specijalnih pacemakera, defibrilatora koje smo ugradili, direktna je posledica tih Holtera na kojima su diagnostikovani poremeći ritma i taj pacijent koji je mogao letalno da završi je zbrinut, rešen na najsavremeniji način i ti pacijenti su dobro. Znači, to je direktan rezultat povećanja broja Holtera. Znači, ne radi se samo o nekoj apsolutnoj brojci koja je imaginarna. Znači, posledica toga je direktno izlečenje tih pacijenata. A, doktore, spominjali ste još nešto bitno. U Subotici se mnogo kašlje. Primetili ste, ja nije profesionalno za vreme emisije, ponekad se zakašljem, tu je voda. Spominjali ste i pomoć kolega iz Novog Sada, Beograda, oko rešavanja dijagnosti, bronhoskopiju ste spominjali. Malo se podsjetimo šta je to i da li se ja toga dobro sećam. Da, odeljenje za plućne bolesti smo od početka definisali kao jednu neuralgičnu tačku, kao jedan velik problem bolnice, smešten u paviljonskom objektu starog tipa, zgrada je stara 150 godina, leti je vrućina, zimi je nemoguće ugrejati. To je bio jedan od problema za koji su me odmah napali kad će biti. Moram da kažem da je projekat za preseljenje gotov. Znači, imali smo... Govorimo o plućnom... O odeljenju za plućne bolesti, da, imali smo posetu... Bravo, iz one stare selio se. Iz stare se seli. Imali smo posetu predsjednika Skupštine Vojvodine, gospodina Pastora i pokrajinskog sekretara za zdravlje, gospodina Gojkovića, pre 3 meseca. Pokazali smo im taj novi prostor. Prostor se nalazi u glavnoj zgradi bolnice i sredstva za adaptaciju su praktično odobrena i ostaje obećanje da će ove godine to biti završeno. Radi se o 560 kvadrata prostora koji će biti uređen i opremljen po najvišim standardima. Da li je to adekvatno potrebama? Potpuno. Znači, potpuno adekvatno, zadovoljava sve potrebe. Po broju kreveta ćemo preći sadašnji broj kreveta, uz to da će sobe biti dvoj ili trokrevetne sa priključcima za kiseonik i sve ono što traži moderna medicina. Tako da, to sam siguran da ćemo završiti ove godine, pošto imali smo i posetu direktora uprave za kapitalna ulaganja i sa njegove strane dobili obećanje za sredstva, tako da mislim da je to praktično gotova stvar. Samo i da uđemo kod njih u budžet, to je važnije. Mi smo u budžetu, ono što se zahteva od nas je gotov projekat građevinski. Malo smo čekali to, pošto nismo imali opredeljena sredstva, ali projekat je gotov, sredstva su obećana. I možemo očekivati 2018. 2017. će pacijenti biti u novoj zgradi, to
A ja sad onako nostalgično, šta ćemo sa starom koja je pod zaštitom države i tako dalje. Tu, ima li neki plan? Tu ima raznih planova da se pretvori u muzej. Mi imamo potrebe i za, pošto imamo dosta stare opreme koja sad već spada u domen. Dosta interesantna. Da, to je bio predlog predsjednika Skupštine Vojvodine, gospodina Pastora, i nije loša ideja da studenti možda vide rengen star 50 godina kakvih više nema u upotrebi. To je stara zgrada koja će svakako morati sad da se adaptira. Da li će biti korišćen za skladištenje naše medicinske dokumentacije, o tom potom, kad precelimo pulmologiju. Ali to nije jedina stara zgrada? Ne, ne, ne. Ima još nekoliko starih zgrada. Neke su renovirane u solidnom stanju. Psihijatrija je u mnogo boljem stanju. Vidjet ćemo. Idemo jednu po jednu. Jednu po jednu. A niste mi završili oko bronhoskopije? A što se tiče, znači, lekara sa plućnog, moram da kažem da su, kad su vidjeli da se prelazi u nove prostorije, u potpunosti opravdali poverenje i od 1. februara smo krenuli sa bronhoskopijama. Dolazi je dr. Stojanović sa Instituta za plućne bolesti. Kažu da je on number one, će reći broj jedan u jeste, branši. Jeste, dr. Stojanović je radio sa mnom, radili smo zajedno na VMA, posle toga smo prešli u Bojica u Kamenicu. On je tu stvarno vrhunski stručnjak. Tako da imamo privilegiju da dolazi čovjek takvog kalibra u Suboticu. Obuka je tekla i u Subotici i u Novom Sadu, u Institutu za plućne bolesti. I ono što mogu da kažem da smo već blizu savladavanja toga i da bi možda od septembra, oktobra naši lekari sa odeljenja mogli da obavljaju bronhoskopije sa našim tehničarima u našem prostoru samostalno. Znači, to je sad nešto što se desilo, eto, unazad nekoliko meseci. Znači, imaćemo i opremu za to. Opremu imamo, imamo stari bronhoskop, aplicirali smo kod pokrajinske vlade, sada kad bude neki rebalans budžeta, kad se pojave sredstva, da dobijemo bronhoskop i ceo taj instrumentarijum, taj bronhoskopski stub, kakav dolikuje. Znači, ovo je stari bronhoskop. I onda, znači, nastavljamo sa tim radom. Znači, bronhoskopije su osvojene, usvojene, dijagnostika pacijenata sa plućnim bolestima se završava i zaokružuje u bolnici, to je ono što smo obećali. Znači, pacijenti sa promjenama na plućima koji su se ranije upućivali u Kamenicu se sada upućuju samo u nekim težim slučajima gde bi bilo možda rizično odraditi to ovde, nego tamo se uradi u Kamenici, jer tamo imamo i grudnu hirurgiju. U bolnici u Subotici ne postoji grudna hirurgija, tako da vrlo mali broj pacijenata odlazi tamo na dijagnostiku. Vratio bi se, ovo niste vi obećavali, ali prateći naš informativni program, a dosta toga je urađeno, unapređeno je gore na neuro oko moždanih udara, sve je više, nažalost, procenata moždanih i srčanih udara i samo lečenje je nešto gore na nervnom unapređeno što se tiče moždanih udara. Da li sam ja to dobro informisao? Pa jeste, oni su u kontinuiranoj komunikaciji sa profesorom Slankamencem, koji je direktor kliničkog centra Vojvodine, koji je neurolog, i stalno se unapređuje način lečenja, transporta, zbrinjavanja tih pacijenata sa moždanim udarom, tako da pratimo sve trendove lečenja, praktično sem u tom nekom delu interventne radiologije koju za sad ne radimo, a vidjet ćemo šta će biti sa pojavom, sa dolaskom angiosale, da li ćemo i to usvojiti. Znači, u svim segmentima lekari na neurologiji prate najnovije modalitete lečenja moždanog udara. Ja čak mislim da ima neki u gerontološkom bio otvoren jedan centar vezan za moždani udar ili za rad sa tim pacijentima posle moždanog udara. Da bi se što pre brže vratili u normalan život, naravno, ko uspe i tako dalje. Malo sam, ponekad se zbunim zato što nešto znam, nešto sam pročitao, nešto sam video, pa ajde da vas pitam, nije loše ono što čovjek ne zna da sazna od onih ljudi koji to znaju i nesebično žele da podele. Ono što se ovde godinama dizala prašina, pa se krećelo, pa stajalo, pa ima muke, pa iće, pa spoticanje, pa poništavanje tendera, bilo je svega. Pratimo rad, otvaranje angiosale, dobro smo rekli, otvaranje vantelesne, odelenje za vantelesnu oplodnju, koja treba da bude navodno regionalna, suviše to dugo traje.
pitamo zaduženog doktora šta je, ma je poništen tender, pa šta je s ovim, pa nema ovo, pa nema. A najavljivano je puno puta će biti. Hoće li to biti u Subočkoj bolnici ili neće biti? Da li to treba ili ne treba? Mislim da pitanje ovo zadnje baš nije umjesno. Da li treba? Najverovatnije da treba. Pošto je država donala neki zakon, čak je povećala granicu žena koje mogu ići na vantelesnu oplodnju. Da, država je povećala granicu i povećala je broj pokušaja vantelesne oplodnje. Da li treba? Treba. Da li će biti? Biće sigurno. Znači, tu moram da naglasim ogromnu pomoć Subotice. Kao grada. Kao grada. Znači, Subotica je participirala u drugoj fazi, praktično celu drugu fazu rada centra sa 7-8 miliona dinara. Sad kad spomenemo Suboticu i grad, znači imamo izuzetnu saradnju sa gradonačelnikom, gospodinom Labanom. I da skrenem malo sa teme, znači, ta saradnja ne samo po pitanju Centra za vantelesnu oplodnju je bitna u svim segmentima. Bitna je velika i značajna koordinacija između bolnice, doma zdravlja i filijale Fonda zdravstvenog osiguranja. Da bi se, evo sad smo dobili odobrenje za prijem kadrova, to ste i vi obaveštavali, znači to je stvarno veliko i značajno rasterećenje u smislu povećanja broja doktora, lekara, povećanju broja sestara. Ima li ih na tržištu rada ono što vam treba? Ima ono što nema, izedukovaćemo, znači primit ćemo lekare sa završenim fakultetom i krenut će na specijalizaciju. Pre nekoliko dana smo dobili novu direktorku filijale Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja i evo već nakon nekoliko dana... Komunikacija? Komunikacija sjajna, znači već nakon nekoliko dana se vide izuzetni pozitivni rezultati. Izvinite, o kome pričamo? Gospođa Olivera Radnić. A, gospođa Olivera Radnić. Da, ona je već bila direktor i ima određenog iskustva. Ona je bila direktor i vidi se ogromno iskustvo. Znači, imali smo već dva radna sastanka kojima su prisustvovali i direktorka doma zdravlja i gradonačelnik i direktorka filijale, gde smo definisali neuralgične tačke, problematične tačke u domu zdravlja u smislu zbrinjavanja pacijenata. Znači, gde smo najtanji, gde je najveća gužva, odnosno gde se najviše pacijenti upućuju prema bolnici i prave najduže liste čekanja. Moram da kažem da to sad prvi put smo imali taj stepen, se ostvaruje taj stepen komunikacije, sinhronizacije rada na teritorije grada i mislim da će pacijenti vrlo brzo osetiti benefit za čekanje. Kad ste me pitali koliko ćete čekati za pregled očnog, ukoliko bi se to u određenoj meri pojačalo i u domu zdravlja, znači da ne bude samo bolnica oslonac za zdravstveno zbrinjavanje takvih pacijenata, rasteretit ćemo bolnicu i skratit ćemo dužinu čekanja. E sad po pitanju IVF-a, Centra za vantelesnu oplodnju, znači ostale... To mi morate malo konkretnije. Ostala je treća faza, znači prve dve faze su gotove, dobili smo, jedan deo sredstava je dala pokrajinska vlada, dobili smo značajnu donaciju i mađarske vlade, kupljeni su inkubatori, kupljena je oprema, ultrazvukovi i tako dalje, tako da nije ostalo puno do kraja, nekih 7 ili 8 miliona i to moramo finansijski premostiti. To smo isto ubacili u zahtev prema pokrajini sad kad bude, kada se desi rebalans budžeta i kada se pojave sredstva, jer završili smo 3/4 i red je da to privedemo kraju. Imamo ko će raditi, imamo osoblje, postoji potreba. Imamo edukovane kadrove. Imamo kadrove, postoji potreba za time, postoji opredeljenje Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja da finansira to da... Je se bar nazire neki start? Pa nadam se da će... Jer za angiosalu ste bili konkretni, ja vam nekako verujem. Mislim da će biti do kraja godine. Mislim da će biti do kraja godine. Ukoliko dobijemo sredstva za poslednju fazu izgradnje, to su praktično završni građevinski radovi, finalizacija, znači centar će da proradi. Ako ne dobijemo? Verujem da ćemo dobiti. Znači, verujem da ćemo dobiti. Imamo podršku grada, imamo podršku pokrajine, imamo podršku republičke vlade. Verujem da ćemo dobiti. A radili ste Kamenici, Novom Sadu, tako da nabrajem. Koliko vam, vidim da potencirate to i to mi je drago, ova komunikacija unutar grada.
Kako su vaše dosadašnje bile iskustva i koliko znači ovakav odnos gradonačelnika Labana, direktorke zdravstva i tako dalje, a sve u interesu kvaliteta zdravstvene zaštite, zdravstvene usluge građanima Subotice? Znači, jako puno. Znači, dve najveće zdravstvene ustanove u Subotici, bolnica kao najveća i nosioc posla i dom zdravlja, bez omalovažavanja, znači je značajna ustanova i u svom ambulantnom segmentu i domenu hitne medicinske pomoći, znači je vrlo bitna karika bez koga ne može da se formira zdravstveni sistem. Kažu, svemu je preventiva najbitnija. Apsolutno. I mislim da su potrebni nedeljni, i to smo sad se i dogovorili u filijali, da budu praktično nedeljni, svake nedelje radni sastanci, da se problemi definišu, da pratimo liste čekanja, da pratimo dužinu čekanja za određene procedure, dijagnostiku i tako dalje, i da ovaj sad prijem lekara koji sad možemo da ostvarimo, popunjavanje ovih praznih mesta, ostvarimo na najbolji mogući način. Znači, da pacijenti, da Subotica, da građani to osete kao poboljšanje. Znači, kad budete se javili za pregled kod oftalmologa, da to ne bude za 3 meseca, nego da to mora biti unutar nekog što kraćeg perioda, da vidimo koji je to period. Što se tiče bolnice, šta sam ja zaboravio od onoga obećanog? Nisam se malo, baš mnogo podsjetio šta ste sve obećali. Da li ste možda još nešto obećali da sam ja zaboravio? Ili nešto što niste obećali, a vidite da bi trebalo uraditi posle ovih vaših skeniranja, posle ovog vašeg saznanja pravog stanja bolnice? Da. Šta je još to što obećao mislite sam, da treba? Da, obećao sam operacije štitne žlezde. To radimo rutinski. Dolazi ovde u Subotici. Doktor Ilinčić dolazi iz Novog Sada. Znači, moram da kažem da od februara meseca, kad smo krenuli sa time, nijedan pacijent nije morao da bude upućen van Subotice za operaciju štitne žlezde. Znači, svi pacijenti su lečeni, zbrinuti, operisani u Subotici. Deo koji je mogao da bude operisan tom novom procedurom, minimalno invazivnom operacijom štitne žlezde, gde se otpušta kući uveče ili sutradan ujutru uz rez od 2 cm, a deo koji klinički nije mogao operisan je na klasičan način, ali isto znači uz kratak, veoma kratak ostanak u bolnici. Tako da od tada, znači svi pacijenti se odeljenje za endokrinologiju grupiše pacijente, dijagnostikuje, ustanovili su komunikaciji sa doktorom Ilinčićem i te operacije se izvode u bolnici, pacijenti se ne upućuju u Sremsku Kamenicu. Šta je tehnološki napredak? Nekad se po 15-20 dana ležalo u bolnici zbog takve. Ležanje, pacijent se primi dan ranije, radi preoperativne pripreme, evaluacije kompletnog stanja, operacija i sljedećih dana se odlazi kući. Ovo je postoperativni skraćen maksimalno? Da. Pa zato što je minimalno invazivna hirurgija. A efekti? Čovjek je izlečen posle operacije? Čovjek je izlečen, znači zavisno šta je u osnovi oboljenja štitne žlezde zbog koje je operacija izvedena, ali čovjek je izlečen u tom hiruškom delu. E sad ostaje da se vidi o kakvom se poremećaju rada i funkcije i morfologije štitne žlezde radilo, znači dalja dijagnostika i terapija. Pre nismo to radili u Subotičkoj bolnici, pre nije bilo takve operacije. Prema nekim mojim informacijama, rađeno je pre 10 godina, onda je to zapušteno, odnosno nije rađeno, sada radimo i moram da kažem da svi pacijenti koji su rađeni su na uput Fonda zdravstvenog osiguranja, znači od strane lekara, znači nije bio u pitanju komercijalni program, radilo se o redovnom lečenju pacijenata sa ove teritorije uz overen uput. Moram hirurgiju da pohvalim, znači sad kad pričamo o operacijama štitne žlezde. Znači, prošli put ste njih hvalili. Mislim da odlično rade. Ne, onda ste kardiovaskular, a ne. Ne, hirurgija. Hirurgija, da. Znači, mislim da odlično rade, moram da pohvalim i njihovu jedinicu intenzivne nege. Doktor Bagi je tamo načelnik anestezije. Sjajno rade. Na našu veliku sreću, sjajno su i opremljeni. Neverovatno koliko tog čovjeka pacijenti vole, mada vodi najteže odeljenje u bolnici. Jeste, teško odeljenje. Imamo veliku sreću što je to renovirano unutar 2 godine. Videli ste, kad smo imali posete i obilaske, kako to izgleda.
Učestvovali smo kao kuća tamo, i na tome ona posteljina nova lepa, to je poklon bio Jueka u čast otvaranja i tako dalje. I na tome smo zahvalni. I imamo dovoljno anestezijologa bez kojih hirurgija ne može da funkcioniše. Moram da kažem da hirurzi rade hirurgiju po najvišim principima zdravstvene medicinske struke i tu nemamo šta ni da dodamo ni da oduzmemo. Znači, odlično se radi posao, ne čekaju se dugo operacije, pri tome mislim i na opštu hirurgiju, i na vaskularnu, i na ortopediju, i na urologiju. Ja sam imao problem sa vaskularnima, a imao sam zdravstveni problem koji je izuzetno kvalitetno, brzo je rešen u vašoj bolnici, da znate, neću da imenujem sad lekare, ali oba dva vaskularna hirurga su bili okej. Šta ste još primetili? Šta još vi u planu vidite? Pa ćemo za sljedećih 180 dana iskoristiti. Šta još planirate što bi trebalo? Ovo ste dali obećanje, evo sad smo sumirali i rekli ste gde se šta stiglo, šta se uradilo, šta se još privodi kraju. A šta je ono mimo ovih obećanja što ste vi videli da bi trebalo? Sve ono standardno održavanje i tako dalje. Da, ono što moramo da uradimo u sljedećem periodu, to ne možemo obećati unutar 180 dana, moramo biti realni, to je kapitalno sređivanje bolnice. Znači, naglasio sam da imamo odličnu komunikaciju sa pokrajinskim sekretarom za zdravlje, gospodinom Gojkovićem, koji stvarno prepoznaje probleme i kad mu se obratim, brzo ih praktično rešavamo na dnevnoj osnovi ono što treba. Imali smo jedno pucanje vodovodne cevi gde je stala dijaliza u jednom danu. Ne treba da vam pričam koliki je to bio problem. Znači, bili smo na licu mesta, to je bilo oko uskršnjih praznika. Znači, problem je saniran u toku istog dana. To je bila subota pred Uskrs. U toku istog dana, te večeri su pacijenti, umjesto da se raspoređuju Sombor, Zrenjanin, Senta i u druge dijalizne centre, mogli primiti terapiju. Te noći smo odradili dijalizu, tako da praktično nije bilo pomeranja, ali samo zahvaljujući naprezanju, maksimalno naprezanju i tehničke službe i osoblja u centru, u odeljenju za dijalizu. Šta je problem? Odeljenje je novo. Odeljenje je novo, ali su cevi stare. Znači, kad smo došli do kvara, kad su bageri iskopali, mesto gde... Nisu stare 50-60 godina. Cevi su stare 50 godina, to je sve u jako lošem stanju. Mi smo definisali deo koji treba hitno da rešimo da se ne bi slična stvar ponovila i moram da kažem da smo sredstva dobili unutar 7 dana. Tender, javna nabavka za te hitne radove je završena. Očekujemo sledeće nedelje praktično prvi put velike radove na vodovodnoj kanalizacionom sistemu u bolnici. Mislim da je to prvi put od osnivanja bolnice da se taj deo sanira. Mislim da ćemo trećinu dvorišne mreže sanirati sada sa ovim radom. Nemojte samo onaj lep park uništavati. Ne. Koliko možete sačuvati? To ne sme da se dira. Ali instalacije moraju da se promene. E sad, šta je sledeći problem? Zgrada je stara 50 godina. Smeštaj pacijenata u osmokrevetnim sobama bez toaleta, bez sanitarnih čvorova, mislim da nije, ne dolikuje vremenu u kome živimo. Ono što treba je svakako, i u toku je izrada projekta, kompletne rekonstrukcije bolnice, pretvaranje osmokrevetnih soba u manje sa sanitarnim čvorovima, taj postupak... Zbog će se puno leževa. Neće se izgubiti kreveta, to su velike sobe i moći će da zadovolji potrebe. Drugo, i moderna medicina, videli smo po pitanju hirurgije, prosečna dužina ležanja u bolnici je 4 do 5 dana, za razliku od ranije kad se za slepo crevo ležalo 15 dana. Tako je. Tako da, skraćivanjem hospitalizacije uz boravak pacijenata u bolnici u uslovima koji su dostojni i čovjeka, pacijenta, znači to je sledeći cilj, to su ogromna sredstva, radi se o velikoj kvadraturi, bolnica ima 30 i nešto hiljada kvadratnih metara. Znači, ako krenemo u rekonstrukciju 10.000, projekat je vrlo ozbiljan zalogaj. Prvo da mi pokažemo investitorima šta želimo, odnosno projektantima, arhitektama, i onda da se pojavimo pred pokrajinom
Im neki za, međunarodni projekat, zašto da ne? Za sredstva, apsolutno. Pogranični i tako dalje. Apsolutno. Tako da to je sledeći prioritet, ulaganje u infrastrukturu i vidjet ćemo. Da vas nešto pitam, vi ste najverovatniji čovjek ovih krajeva. Neki dan se dobio od kolega informaciju da je naš doktor Slobodan Puškar dobio najveće priznanje grada Novog Kneževca. O čemu se radi? Jeste vi Kneževčanin ili... Ne, ja se imam... Koja je to veza i logika? Imam dobre prijatelje u Kneževcu, tamo se već 10 godina lepo... Tamo, ali dobiti nagradu grada nije samo prijateljstvo, nego mora biti rezultat nekog grada. Pa, odlazak lekara, bilo gde, nameće i potrebu za rešavanje nekih zdravstvenih problema ljudi na koje naiđemo tamo. Znači, mi, svi lekari koji smo odlazili tamo u Novi Kneževac, da li je bio to lov, da li je bio druženje, apsolutno mogu da kažem, svi su željni toga da pomognu tom stanovništvu. Znači, jednostavno, ta potreba za pomoć je evidentna i mi smo se tu njima našli potpuno ljudski na raspolaganju. Oni su znali da uzvrate i da poštuju. Bez ikakvih, znači, isključivo vođeni nekom željom za pomoć. Moram još nešto da vas pitam privatno, ali može? Nismo imali saopštenje, to smo saznali preko naše veze u zadnji čas i tako dalje. Pojavio se prvi čovek pravoslavne crkve Irinej u Subotici i bum, i pravo kod vas u goste. Nije došao na nekim gde smo očekivali prostorima i mestima, ali je došao kod vas. Da nije možda bolestan? Nije bolestan, hvala Bogu. Ja sam lekar njegove svetosti patrijarha srpskog Irineja i boravkom na ovim prostorima ja sam ga zamolio da, da poseti Suboticu. Bili smo kod gradonačelnika, porazgovarali o nekim problemima, pitanjima. Nakon toga je obišao bolnicu, pacijenti su bili iznenađeni, čak i napravio neku malu vizitu kroz bolnicu. Zainteresan. Bar blagoslovio. Naravno, uz veliku zahvalnost i iznenađenje pacijenata kad su ga videli, ali to je bio jedan prijateljski događaj, prijateljska poseta, jedna poseta puna poruka mira, pomirenja, tako da lep dan, sjajan dan i mi smo to doživjeli. I patrijarh živ i zdrav. Patrijarh živ i zdrav i pozvali smo ga da dođe ponovo. Doktore, ne znam šta sam možda zaboravio, možda nisam da vas pitam, puno toga ste dali odgovora na pitanja, to jest na obećanja koje ste obećali pre 6 meseci. Ima li nešto sam zaboravio, a vi smatrate da bi trebalo da građani čuju neku vašu poruku? Ili da date odgovor na nepostavljeno pitanje? Da, ovo je najteže pitanje. Pitanje koga ne... Zato ga nisam ja znao postaviti. Da, znači, prvo hteo bi građanima Subotice i svim građanima koji gravitiraju prema ustanovi koje sam ja direktor, da kažem da mirno spavaju, da što se tiče zdravstvene delatnosti i u bolnici, a trudit ćemo se da uticaj proširimo i da pomognemo domu zdravlja, da budemo na istom zadatku, bliže vezani u dnevnom kontaktu, znači da ćemo se truditi da poboljšamo naše usluge, da skratimo vreme čekanja za dijagnostičke terapijske procedure, da se popravi odnos lekara, osoblja prema pacijentima, znači da to bude sve na jednom višem i boljem nivou. Tako da, to je nešto što je naš imperativ, koji sam ja postavio i svom timu, svojim pomoćnicima, i to tako mora da bude. Pacijent je broj jedan. Gospodine doktore Puškar, meni ostaje sam da kažem hvala vam što ste bili gosti u Eko televizije, što ste dali odgovore na pitanja koje smo čekali 6 meseci, a naravno naša ekipa će dalje kroz informativne programe izveštavati naše sugrađane šta se dešava u bolnici, šta pozitivno i nadam se samo pozitivno. Hvala na pozivu. A vama, dragi gledalci, želim uvek sve najbolje, ostanite dalje na vašem Eko kanalu. Laka vam noć i prijatno.